očigledno mi je bio potrebno još nekakav izraz koji nisam mogao da pronađem u pravosuđu onakvom kako ono jeste danas. Ja sam počeo da pišem i pre nego što sam počeo da pišem romane. Najpre na blogu godinama, onda nekakve tekstove po časopisima. To je slobodnija forma i slobodnije obraćanje od onoga koje ja imam prilike da koristim u svom svakodnevnom poslu. I očigledno mi je to bilo potrebno, a očigledno je bilo i zahtevano, traženo, prepoznato od strane publike, koja je najpre na blogu postajala sve brojnija u sferi, da tako kažemo, običnih ljudi, nepravnika, koji su se interesovali da provire malo kroz tu ključaonicu zabranjenog rada. Meni prija, da, sad pitanje je to kako se ja osjećam u tom svetu, kao i nebrojeno puta do sada u svojim raznim, da tako kažem, karijerama i oblastima kojima sam se bavio. Osjećam se pomalo i kao uljez, znate, jer ja ulazim tu sad u sferu koja pripada ili je već unapred zaposednuta od nekih drugih ljudi koji se isključivo bave književnošću i vi zapravo ulazite na njihov teren. Puno puta sam imao tu situaciju i onda znam kako to izgleda i više puta sam rekao da je na meni koji tako nepozvan tu ulazim, da probam da budem što prijatniji jer ne vole ljudi kad im se ulazi na teritorije koje ispočetka nisu vaše. Tako da se nadam da ćemo se vremenom saživeti, da ćemo na vremenom prihvatiti jedne druge. I jedno i drugo je teško u onom trenutku kada radite to što radite. Ako radite ozbiljno, ovde ste navodno u ovom prvom mom životu se bavite realnošću, realitetom, nekakvim uticajem na realne društvene živote, ali ne mislim da je i književnost mnogo različita od toga. Znate, ljudi, ako prihvate to što pišete, ako je to dobro, ako se sažive sa tim, to postaje takođe deo njihovog realiteta. Oni se ljute, oni se bune. Kod prvog romana imam ljude koji su besni, koji i dan danas pišu po mrežama zašto sam pisao o tome, zašto žrtva nije neko drugi, zašto ubica nije neko treći. Što znači da ako uspete da ih uvučete u priču, oni postaju donekle uvereni da je to realno. Znate, i slučajevi koje mi imamo u praksi, i to su neke životne priče. I one se nekad ne završe realno, ako sudija ne ume da pronađe šta se dogodilo, ako tužilac ne ume da nam dokaže i mi tu odemo u fikciju. Znate, tako da ne bih ja pravio toliku razliku između te dve stvari. Dobra priča, dobra književnost uvuče ljude do te mere da su spremni da pokrenu i krajnje postupke. Sjetite se, u istoriji književnosti ima puno primjera o tome. Ruždi je bežao godinama od svojih čitalaca. Iako vas potpuno razumem što me to pitate, ja moram da vam kažem najiskrenije da se ja te reči slava, naročito u našim uslovima, jako, jako teško to prihvatam, uopšte tu reč, jer ljudi koji su slavni ovde su sve samo ne društvo u kojem bih želeo da boravim. Ali druga stvar postoji, a to je da postoje očekivanja neka i da je zaista i kao u mom prethodnom životu u muzici, kada su govorili o tome da je drugi album uvek mnogo teži za onoga koji stvara od prvog, tako i ovde. Iako to ne bi trebalo tako bude, ali neminovno vi ulazite u ocene svih čitalaca, izdavača, kritičara, poredeći ta dva pisanja. Šta će se dogoditi. Tako da da, drugo pisanje mi je nekako možda još teže palo i zapravo iščekivanje nekih prvih utisaka sam još željnije onako čekao nego u slučaju prvog romana. Da, mislim da je to priča koju treba dati, kao što ste i rekli, pokloniti određeni stepen pažnje. I sa prvom pričom, kao i sada, trudim se da ona sadrži različite ravni pogodne za različite čitaoce različite pažnje, različitih interesovanja. I zato me obraduje kada vidim da su komentari određenog kruga čitaoce kreću po jednoj ravni. U prvom priči to je bilo otprilike da ih je interesovalo ko je taj koji je ubica. Ali isto tako da se javljaju čitaoci koji vide te neke drugačije i druge zasade koje ja ostavim
za one koji, za koje vidim da se vraćaju i da čitaju nekad i sa olovkom, olovkom u ruci. Ove, ali opet ne treba mistifikovati stvar. Važno je da onaj ko pročita, šta god ga u toj priči interesuje, kad zaklopi tu knjigu, barem meni, još neko vreme o njoj razmišlja, da ga možda ona pokrene neke, kod njega misaone procese, da možda njega povuče da napiše nešto, nešto na temu koja njega zanima, bez obzira šta je u knjizi pronašao. Nekad se dešava i to je, da kažem, možda i najviši stepen književnosti, da od čitalaca dobijete poruku koju ni sami u knjizi niste videli, a sa njom se složite. Pa meni je to jedini način koji omogućava da pišem. Znate, mene ne interesuje, niti me je interesovalo neko dokumentovanje slučaja, ja toga imam previše u svakodnevnom životu. Ono što mene upravo interesuje da nešto što je nukleus, a to je priča, u konkretnom slučaju jedan stvarni slučaj, prebacim na jednu ravan potpune fikcije i vidim, recimo, u konkretnom slučaju, kada je reč o Ostrvu Pelikana, šta bi se dogodilo da su se, recimo, želje većine ispunile. I da onda, kao kada ste u laboratoriji, kada proveravate kako jedan virus, šta od njega može da ispadne, pustite da se to dešava pred vama. Ovde je zapravo priča o tome koliko može biti opasno da se površne želje većine ispune. Ovde su se ispunile. Površne želje dobronamernih ljudi. Ljudi koji su i dan danas uvereni da su svojim komentarima, delovanjem, pisanjima pomogli. Da su na dobroj strani, da se zalažu za prave, da žigošu grozne među nama. Šta se dogodi kada posmatramo taj virus razvijen do krajnjih granica u našoj laboratoriji. Srećom ovde pa u laboratoriji taj virus nije pobegao u tom slučaju napolje, ali nije retko da oni pobegne. Ne znam da li knjige mogu da predstavljaju takve, da pokrenu takve nekakve mini revolucije, ali je činjenica da ona već sada i nakon ovog prvog kruga čitalaca, što me raduje, izaziva kod ljudi osjećanje i onda mi pišu i drago mi je zbog toga da zaista drugačijim očima posmatraju neke stvarnosti, da to nije samo onaj blurb na knjizi, nego da zaista, evo, imamo komentare, pročitajte ovo, više nikad nećete posmatrati stvari na isti način. Ponavljam da je to učinjeno stereotipno, da smo rekli, vidite, Romi su kod nas zaista u jednom podređenom položaju, u svakom smislu, počev od dostupnosti nekih stvari, inkluzije, uključenosti uopšte u naše kulturne tokove, to nikog ne bi zanimalo, to niko, pogledajte, te knjige, ja ne znam, uzmu samo naučnici, oni koji se bave time. Ali ovde su čitaoci zavoleli Gabriela i Ajšu i krenuli su u njihovim cipelama dalje. Delom sam ponešto znao živeći ovde. Ja spadam u one koji se, ne uzdižeći sad nekakav svoj altruizam, ali nikada nisam libio druženja sa najrazličitijim ljudima. Posle me i profesija odvela ka tome, ali sam i živeo na neki način sa Romima u mladim godinama. Muzičar sam bio, tako da sam delom upoznao. Međutim, to nije bilo dovoljno, definitivno, ni blizu za pisanje ovakve priče. Ja sam krenuo da se spremam u to tako što sam kupio, čini mi se, jedina dva rečnika na ovim prostorima romsko-srpskog, koja takođe nisu bila ni blizu dovoljna. Onda sam kontaktirao gospodina Rajka Đurića, pa sam s njim imao priliku da razgovaram. Međutim, preokret pravi i najveći deo ove rada je nastupio sasvim slučajno sa gospođom Biljanom Sikimić, za koju sam dobio preporuku iz Beča, Svete Mali, sa neke promocije tamo. I ona je zaista, zaista jako mnogo učinila na tome da ovi likovi postanu živi. Mi smo se bezbroj puta čuli, bezbroj puta razmenili tekstove. Ja sam joj objasnio u kom pravcu želim da ta priča ide. Ona je to odmah shvatila. Ona je neverovatan lingvista, mislim, ko ne zna čim ukuca na internet, pronaći će ko je gospođa Sikimić. I ona je onda zapravo kroz te nijanse u njihovom govoru koje ona štelovala kod mene zapravo učinila da i Ajša i Gabriel, koji su Romi, mladi, govore
sasvim različitim dijalektima i da se to odakle oni dolaze, Elajiša iz okoline Beograda, tu u okolini Pančeva, Arlika, dakle muslimanskog porekla, a Gabriel je iz istočne Srbije u blizini Vršca, to se zove ta grupa Kalderaši, to sam i ja naučio nakon toga. I onda je ta njihova dinamika takođe postala interesantna, kako oni iz dve različite grupe funkcionišu. Tako da smo dobili još jednu ravan u romanu i čitaoci kažu još jednu dozu uverljivosti tih likova. Pa vidite, ja mislim da se čitalac počinje da voli lika tek kada vidi njegove mane. Tek kada vidi njegove mane i kada, a još više ga zavoli, kada negde podsvesno njegove mane prepozna kao svoje. I kada vidi da on reaguje slično, da njega brinu slične stvari i tako dalje i tako dalje. Ne vole ljudi da puno slušaju o savršenstvu drugih. Znate. A druga stvar je koju me takođe naučio ovaj osnovni posao je da zaista nema ljudi koji su sjajni i ljudi koji su samo loši. I najokoreliji zločinci su bili ljudi koji, recimo, kada im dođe majka u posetu, puste suzu i sete se nekakvih trenutaka kad su bili deca. I navodno uzvišenije figure su pokazivale svoje slabosti u trenutku kad su mogle ponekad nešto bolje i lakše da prođu u nekakvoj situaciji. Nije nam nigde zacrtano da ćemo se samo kretati po jednoj stazi i mislim da to čini lika trodimenzionalnim, da to je ono što nas uverava u njega i da jedino tako čitalac može da poveruje u tu priču, a zapravo se tako život i odvija. Mene uopšte ne privlače romani u kojima vidimo heroje bez mane i straha i vidimo nekakve zlikovce koji su uvek samo zlikovci. Za mene priča počinje kada zlikovac reši da učini dobro delo i kada heroj reši da napravi neku svinjariju. Jako mi je teško bilo uopšte da dam naslov ovom romanu. Imao sam strašno puno opcija za naslov. Verovatno bi ljudi mislili da sam lud. Imao sam jedan folder sa mogućim naslovima i tu je stotine naslova bilo. Jer naslov je često, to sam pomenuo, što kaže Paul McCartney, za pesme teže dati nego napisati roman, jer on treba na neki način da bude sveobuhvatan, a opet da kaže nešto čitaocu o tome što će čitati. Ovde se ovaj naslov pojavio kao zgodan zato što je najpre i on sam od samog starta, kad čitalac počita priču, pogotovo kad se vrati na naslov, shvatiće da je i on sam ga od početka tera da shvati da stvari nisu onako kako izgledaju na prvi pogled. Ostrvo pelikana, kao što ste rekli, deluje dosta romantično i gotovo da nam se čini da će nekakva ljubavna avantura iza toga ostati. Međutim, sve je samo ne to. S druge strane, postoji ta simbolika majke pelikana u hrišćanskoj mitologiji, jer majka, čak postoje te slike u hrišćanstvu, za vreme velikih gladi u mitologiji hranila svoje mladunce tako što je probijala kljunom grudi i tom krlju iz grudi ih je hranila. E sad, ta dva simbola, simbola žrtve, vidjet će čitaoci zašto, i ostrva na kojim koji su pelikani pronašli kao mesto za život, izolovano mesto za život od nas ostalih, imaju dosta značaja za priču. Stoji nekoliko kod mene makar faza. Stephen King je jednom rekao, njega definitivno treba slušati kada je o pisanju reči, jer čovjek koji je toliko knjiga podelio po svetu, sigurno ima nešto nam kaže i o pisanju. On kaže, prvi draft, kad radite romana, tu ne puštite nikog živog u sobu gde to pišete. Ja donekle ga slušam, ali Katarina, moja supruga, je jedina koja ima pristup tom mom prljavom spisateljskom vešu na samom početku i povremeno njoj samo dam po neku scenu da vidim da li uopšte, ali generalno taj prvi tok romana ostaje za mene.
i onda se on menja, naravno, kako ide vreme. Međutim, vrlo brzo utisci različitih ljudi u koje imate poverenje su od neverovatne važnosti. Jer pisanje je ipak i intimna stvar. Znate, vi tu iznosite neka svoja razmišljenja i vrlo je moguće da završite nešto što smatrate, nemam pojma, remek delom, a da to potpuno druge osjećaje izazove kod ljudi. Vi bacate nešto svoje, opet među ljude koji to prelamaju potpuno drugačije, opet kažem, potpuno različitih interesovanja, obrazovanja itd. itd. Tako da ti neki utisci već na samom početku su vrlo važni, makar da vam kažu ili ste potpuno omašili i ovo je možda super, ali ovo niko niti će razumeti, niti će čitati, ili tu ima nešto pa možeš da nastaviš. Ali da, sam početak je moj, tu ja imam uvek hiljade nekakvih ideja, mnoge od njih otpadnu, mnoge se pokažu suviše nadrealne, ja imam malo sklonost da idem i u te sfere, ali onda i čitaoci sami kažu ovo mi je dobro ili ovo više razvije, ovo ti je dobro, tako da da, volim da konsultujem. Sasvim su različite dve priče, što će i čitaoci videti, potpuno različite, čini mi se do nivoa da ih je jako teško porediti, ali mislim da je intimnija Ostrvo pelikana, da sam tu više zaronio u nekakva, imao prilike više da zaronim u nekakva svoja razmišljenja. Jel kod trilera vi imate neke druge obaveze prema čitaocu, sviđalo vam se to ili ne? U trileru, prosto ako čitaocu kažete to je triler, a onda ga previše izmoždite nekakvim razmišljenjima, prevarili ste ga, ja ne volim da varam ni ljude ni čitaoce. Tu vrstu obaveze nemate kod ovog pisanja, iako sam se ja opet trudio da tempo te radnje opet donekle ima trilersku strukturu, iako nije triler. Ali, kažem, možda mi je nekako bliže bio susret sa ovim likovima iz Ostrva pelikana. Nemam još tolikog iskustva da bi različite situacije poredio, ali me jeste dosta iscrplo Ostrvo pelikana i nisam odmah krenuo da pišem novu stvar. Naravno, meni se ideje razne stalno roje po glavi. Međutim, od ideje do toga koju ćete ideju staviti na papir, barem kod mene, prođe jedan put i mislim da će i ovaj put on jedno vreme prolaziti. Kada rešim o čemu ću da pišem, kada pronađem priču, kako ja to kažem, vrednu pričanja, iako nije ni blizu vremenski, ali za mene je negde već pola puta završeno. Meni je to užasno zahtevan i naporan put u kome se sam sa sobom sukobljavam. Šta je priča koju vredi pričati? Jednom kada je nađem, onda se pisanje postepeno nadovezuje samo po sebi. Ja mislim da I dosta onoga što čitam danas, tu ću samo svoje iskustvo reći, ne znači uopšte da sam u pravu i ne pretendujem da sam književni kritičar, nailazim na priče koje su nekad i jako lepo napisane, stilski dobro izvedene, ali po meni nisu bile priče vredne pričanja. I nisu jednostavno bile, nisu imali pun kapacitet priče. Meni tu ode dosta vremena da to pronađem.